Dobar dan i dobrodošli, to je dobroveče. Ne znam, opet ne znam kada ćete vi ovo da gledate, verovatno će biti veče. Dobrodošli u ovu lepu atmosferu. Lagano je, sve jako lagano. Nema tenzije, nikakvih drama nema, dok ne vidite ko je gost do mene. U današnjoj epizodi Sisterhooda možemo da poželimo dobrodošlicu jednoj... od prvih žena koje su bile na ovoj, na ovoj sceni, žena oko koje se diže prašina gde god da prođe, jedna jedina Dunja Jovanić. Da li ti se svidjela ova najava? Da, ja sva treperim, ne znam šta ćeš reći. Kao samo da mi, samo da ne bude ništa loše, samo da ne bude ništa loše, da ne bude ono kao da opet moramo da sečemo, nismo ni krenuli. Ne, nego mi je, zato što se poznajemo i onda sam isfazona, znaš, toliko se znamo da nemam pojma šta bi ti rekla o meni, razumeš? Kao, sad sam fina, Dunja Jovanić. Kao, pokolo je početak, polako. Ima vremena da kažem. Ima vremena da kažem. Hvala ti prvo što si... u moje emisiji, odnosno u mom podcastu, moram samo da kažem da je Dunja bukvalno poslala mi je poruku. Odgledala sam ti podcast u cugu, nisam ga prekidala i bila je ispozvana, ja sam sljedeća. A ja sam uvijek htjela nju da pozovem, to jest imala sam naravno u planu da te pozovem, ali znaš da nisam osjetila da je još bilo vrijeme i znala sam da će, da kad se ti budeš osjećala da je vreme, da ćeš samo biti spozona, ok, ide da, seka. Gledala sam podcast sa Sekom Aleksić i nekako i ona je neko ko je jako prirodan i otvoren, yes. I briga je šta će ko da pomisli, vrlo iskrena i to mi se mnogo dopalo i bukvalno sam upalila podcast kao ajde pogledam 5 minuta i onda u jednom momentu sam čak otišla u drugu sobu, nešto sam 10 radila, a podcast iz druge sobe sam slušala. Tako da me baš to toliko impresioniralo da sam imala potrebu da ti pošaljem poruku. Ali ti si rekla, jel si ti sljedeća? Pa dobro, ja sam to novinarski tako odradila. Ali jako mi je drago da... malo sam zalegla ovdje. Kao, trebalo je da nam bude cozy atmosfera, pa smo malo zalegli, oprostit ćete nam. Jako mi je drago da si sa nama... ovdje, da si postala nova seka ove zajednice. Inače su mi rekli da moram da pričam malo tiše. Pre neki dan sedim s Milošem u kolima, javljam se na telefon, čovjek se prepade. Kaže, Anastasija, zašto se ti dereš dok pričaš? Ali ja nemam uopšte osjećaj, nego sam izvozona, halo, dobar dan, kao da sam na... kao da treba da dođe do njih zvuk. Da, tako da moram da naučim malo tiše da pričam i to ću da se potrudim u ovom videu. Zato što je okruženje ipak tako. Tako je, znači baš smo smireni. Ti znaš da ovaj podcast nije kao svaki i da te neću pitati kako si krenula sa influencom, jer kao... Valjda to svi znaju. Tako je, to svi već znao. Ja želim da imamo neki otvoren razgovor sada, jer ima toliko stvari koje bi te pitala. Izvoli, ja sam rekla Anastasiji off limits. Znači, bukvalno možeš da me pitaš. Samo ovako da se zapiše na početku. Samo da se na početku rekla je off limits. Ok, znači ti si jedna od... prvih žena koja je uopšte krenula u ovaj posao i moram da kažem da si ti pa jedina ili ajde da kažemo među 3 osobe koja je od sebe uspjela da napravi javnu medijsku ličnost. Znači ti nisi više influencer, tebe ljudi kad tebe zna i gospođa iz pošte, a i znate moja mlađa sestra koja ima 15 godina. Kako si to uspjela? Tako što to nisam planirala. Nekako, čak i ljudi često govore kao često pomisle da je moj uspjeh došao tako nekako preko noći, ali zapravo sam se ja dugo bavila tim poslom da bih došla do toga gdje sam danas i mislim da je tu splet raznih okolnosti. Recimo, to što me dosta širi krug ljudi, odnosno masa ljudi zna, može da bude i zato što sam ja u jednom momentu imala i emisiju na televiziji koja i dan danas ide, pa baš mi je neka devojka pre neki dan prišla i kaže samo da znaš, u mojoj porodici ti nisi blogerka, ti si voditeljka, zato što te moja cijela porodica gleda na televiziji, tako da mislim da je splet raznih okolnosti, ali mislim da postoji jedna stvar koja je dosta bitna, a to je da ni u jedan od svoja 2 biznisa, nisam nikada ušla sa nekom namerom, kao ja želim da budem to, ja želim da zaradim ove pare,
nego sam ušla sa ogromnom željom i uvek mi je to motivacija, kao želim da neko sedi kući u mojoj pižami i da mu je udobno, a ne da ja sad gledam kao, aha, dobro, znači ako ona bude imala pižamu, ja ću zaraditi ovoliko para. I onda kad imaš takav motiv i takvu početnu želju i nameru, mislim da samo dobre stvari proističu iz toga. E sad, to što si ti postala medijska ličnost, a to ljudi koji nikada nisu prisustvovali na eventima ne znaju, tebe, ti staneš novinar i ono, samo te savataju sa svih strana, daj izjavu, šta si rekla ovde, kad si rekla ovo, zašto si rekla ovo i tako dalje, kao bukvalno ceo život je pod lupom. Reci mi, koja je to stvar zbog koje si zažalila što si kao medijska ličnost, kao zbog čega? I da li bi sad, možeš da vratiš, da li bi bila iz fazona, ok, ja mogu samo da ostanem bloger i da slikam ljudima šta volim da jedem i šta sam danas obukla i kao ne želim da uopšte da se uplićem u medije? Pa, realno, kada pomislim, nije da sam me nešto specijalno dobila time što sam medijska ličnost, osim kao, ok, znate, šira grupa ljudi, mnogo ljudi čita razne portale, novine, ali ono što je definitivno mana toga jeste što se tako neke bizarne stvari prenose kroz medije i toliko se za sekund neke priče cele okrenu i onda mislim da su mediji tokom godina shvatili da postovanje influencera je vrlo klikabilna stvar i onda se nekako ono, nešto se desi na mreži, neko to protumači na svoj način i onda je odjednom preplavljeni su svi mediji tim. To nije se samo desilo meni, to se dešava sada i mojim kolegama zato što nekako ljudi vole da klikću, ja verujem da je onda velika čitanost, ali daleko od toga da mi je sad ta cijela medijska pažnja nešto predivna, daleko od toga da sam obožavalac toga da pričam sa novinarima, iako mnogi od njih baš ovako privatno volim, ali zato sam ti rekla kada smo dogovarali ovaj podcast da mi je jako simpatično da dođem kod tebe i da pričam s tom kao nekog koga ja poznajem, zato što sam ja tokom godina počela da imam ozbiljnu anksioznost tokom intervjua, zato što nekako šta, nisam slobodna, šta god da kažem, može za 2 minuta da bude izokrenuto, da nekome zvuči ovako, onako i generalno mreže su se promenile, više nije kao ja imam stav i ovo je moje mišljenje pa ti možeš slažiš ili ne slažeš, nego apsolutno sve što kažeš neko kroz svoj oblikuje kako mu odgovara, provuče i to je postala neka jako opterećujuća stvar u smislu dosadno mi je to, nije da me svaka stvar povredi, ali mi je dosadno to da ljudi ne mogu da prihvate da ne možemo svi biti on the same page, da ne možemo svi da razmišljamo isto i da je prirodno da neko ima neki stav. I onda tokom godina smo negde svi počeli da budemo malo cenzurisani znajući da ljudi mogu da kažu sve na bilo šta što ti kažeš. Jeste, meni je zašto me nervira, naše tržište generalno, živimo na Balkanu i sve nekako sporije kod nas dolazi i za sve ono što bi u Americi recimo ili na zapadu bilo ok i ljudi bi se smejali na to i ispala bi šala, kod nas bi to bio skandal. Naprimjer, Alex Earl, ja nju obožavam od kako je počela da snima i ona je toliko spontana devojka bila gde je mogla da kaže, a kako sam se napila sinoć, ono, bukvalno sam se valjala u blatu i ljudi su iz fazona, ja isto se, kao znaš, ono, uopšte nema tu taj moment kao ju sram je bilo kad će se udati i za koga će se udati. A da to, na primjer, ja dođem i kažem, bila sam u podcastu kod kontrakulturne i gde sam rekla da obožavam tekilicu da pijem i kao ono, volim da izlazim. Šta radim? Volim da izlazim, imam 24 godine, kad ću ako ne sad? Gde su ljudi komentari, ono, bili kao su ono, ko će odu ženi, ko će o... Bukvalno, svi želimo tu amerikanizaciju, svi želimo pravo na slobodu govora, svi želimo da smo jako in, jako u svetu, u svim kao standardima i onda kad neko nešto uradi što je van nekih moralnih normi, ljudi su iz fazona zgroženi. Da, to me asociralo sad, nedavno sam slavila rođendan, koji si ti nažalost propustila. Ja moram ovako da kažem, Dunjine proslave... Nikad, znači ljudi, ako neko od vas bude bio pozdravljen, nikada nemojte da ne dođete. Zašto? Zato što od svake proslave
imam flashback na jedan događaj. Prošli rođendan se sećam da smo Sarajo i ja odlazili do Šanka da učimo Šankera kako se sipa rakija. Na onom tamo proslavi, ili je, ne znam da li je rođena ili je bila proslava tvog 10 godina bebe. Gdje smo njen brat i ja bukvalno ono bili na stolu i kao šta, ujutru mi stignu slike neke. Da. I ja imam osjećaj da se samo ljudi kao iz fazona, ko se čega seća, nek napiše sada. Ovaj rođendan je po tom pitanju bio najbolje zato što je bukvalno 7 dana trajalo prepričavanje. Afera kaput. Svih događaja. Bukvalno sjećam se, ja dolazim na neki event, dolaze ljudi koji bukvalno ono, su me vidjeli 4 puta u životu i su zona, izvini Dunja. Ko je na kraju uzeo kaput? Samo da vidimo afera, gdje se završava. Afera kaput, nerealna, ali sam htjela da kažem povodom toga što si ti spomenula tu tekilu. Ja nisam neko kome bilo kada, bilo kakav provod zavisi od alkohola i uopšte ne pijem često. I kad popijem, to možda 2-3 pića. Međutim, bukvalno sam htjela da napravim sprdnju i da kažem za ovaj rođendan kao ljudi. Posljednji put kada pamtim ovako pijanstvo, to je bilo na... Paraliji, to si mi poslala glasovnu poruku, Anastasija, ovo je bilo paralija. Paralija, matorska ekskurzija. I to ne kao po tome sad kao to veče, nego prosto mislim da su i godine i svašta nešto sljedeći dan mi trebalo vreme da se oporavim. I ja sad sam pomislila, rekao, Bože, možda bi bilo šaljivo da to kažem na mreži, da budem iz fazona ljudi, sinoć mi se desila paralija 2, matorska ekskurzija. Ali? I onda opet pomisliš kao, ko će okay, to kako da razume? Treba da prećutim i da. Onda uvijek se sjetim Milana Maglova koji se zove Dunja. Jel ti osjećaš? Mi smo svi cenzurisani. Ja više ne mogu da kažem nešto iako je to meni smešno, iako mi je zabavno. I stvarno to na kraju jesmo pomalo svi cenzurisani zato što smo došli do te pojave da je društvo na površini postalo izuzetno osjetljivo, a suštinski sve suprotno od toga. Suštinski all I care about is me, ali me na površini užasno sve dira. Nedavno se desila neka situacija da je neko rekao nešto javno, tipa u nekoj emisiji kao blogeri prodaju maglu. I ne znam sad šta je tu sad bilo i kao neko bi pitao šta ja mislim o tome. Šta imam da mislim o tome? Šta imam s tim? Ne može mene da vređa nešto što apsolutno nema veze sa mnom. Čak i da neko kaže Dunja prodaje maglu. To nema nikakve veze sa mnom. To je nečije mišljenje. Ja nikad nisam bila neko ko se isteruje kao ej, stanite samo da objasnim. Čak i ranije sam imala želju i volju da objasnim nekom kao ok, ovaj posao je pun predrasuda, ali sad nemam potrebe ni to. Ja kažem, već nekoliko godina pričam to da bi voljela da neka osoba sa mnom provede nedjelju dana ili 2 nedjelje čisto da vidi kako to izgleda iza, ali ne kao da bih se ja nekom opravdala, nego zato što često ljudi koji su pored mene nemaju pojma šta ja sve radim u toku jednog dana, kako izgleda moja nedelja i tako dalje. Što naravno nije vezano samo za ovaj posao. Postoje mnogi ljudi koji mnogo rade da bi postigli određeni uspeh u bilo kojoj profesiji. Ali sam se umorila od toga sad kao, sad ćemo mi da rešimo sve predrasude i to je obično prvo pitanje. Ne možeš, ali to ne možeš. Kad znači, odeš na televiziju kao, svi imaju predrasude od blogerima. Who am I to say anything about that? Bukvalno, ne možeš. Ja sam, kako sam sad počela raditi drugi posao, ne živi mi više ovo primaran posao. I sad sam bila slobodna da kažem, sad ćete vidjeti ko sam prava ja. Znači, sad više nemam ni 18 godina, ni 16 kada sam krenula. Sad ću da vam pokažem i šta jedem, i šta pijem, i s kim se družim, i kako izlazim, i kako se budim. Znači, bukvalno sinoć smo bili na Milici Pavlović, probudila sam se mamorna, bukvalno sam bila iz fazona, brate, kako je bilo, kao, dobro, brat, i šta sad, i šta sad? Ali to dobiješ slobodu, zato što mnogi ljudi ne razumeju da je ovo stvarno posao, da ljudi žive od ovoga, da ljudi otplaćuju svoje kredite od ovoga i da nema svaku slobodu da stane pred kameru i da kaže, ljudi, ja se ubila od alkohola sinoć, zato što će izgubiti klijente. To kao, čak mi nije ni poenta kao ubila sam se od alkohola, niti bilo šta tog tipa. Već mi je samo ta stvar što ti možeš da budeš lupom sad uslikana s jednim pićem i da to neko protumači kao nešto loše, a kod kuće svi to rade. To je ono što god ti uradiš,
meni više to nego kao sad da vežem temu za alkohol. Šta god ti uradiš je jako strašno, iako ja kući sve to radim. Bilo šta, ogovaranje, znači bilo koja stvar koja čak ne mora biti ni nužno loša, nego kao nije da se to nije okej. Okay. Ja to sve isto kući radim, ali eto, pošto znaš ono kao you signed up for this, kao eto ti si sada to rekla i ja imam pravo da ti ja kažem da to nije okej. Okay. Mislim, svakom se desi u karijeri, meni su se tako uhvatili za, da sam rekla da, komentarisala sam izglede na Instagramu, bukvalno najbanalnije, ono, Met Gala mislim da je bila ili Oscars ili tako nešto, i gde sam napisala da devojka, čak ne znam ni ko je u tom trenutku bio, nosila je haljinu od Kourtney Kardashian i napisala sam da devojka u haljini nema ni kuk ni struk, velika je haljina bila. To je krenulo samo je krenulo kao lavina, ovako samo krenulo odron kako ja komentariš, kako ja body shame-ujem, kako ko sam ja da komentarišem tuđe izglede i tako dalje, gde uopšte nisam imala lošu nameru, znači uopšte nisam komentarisala da je devojka debela ili mršava, samo sam rekla da je haljina ne stoji kako treba. Tako da sam osetila ne u tom obliku, zato što nekako na tebi je uvek sve pompezno. Šta god da uradiš, odjekne i u svim novinama i na Twitteru, voleli ga, ne voleli ga, to se dešava. I onda baš mislim da je to otišlo predaleko i baš sam htjela da te pitam, zato što nisam vidjela da si se negde uopšte oglasilo povodom toga. Mislim da kogod te zna, zna da nemaš nikakvu lošu nameru ni prema bukvalno, ja mislim da ti ne bi mrava zgazila. Tak, pa stvarno ti toliko brineš, ti se toliko brineš oko znači o svom krugu ljudi, imaš ga mali je krug ljudi, mi se ne viđamo toliko često, ali ja znam da ja tebe ako pozovem u sred noći da ćeš ti doći i reći evo me stižem, dolazim, ako treba da plačemo zajedno, plačemo zajedno. Istina. I to stvarno se vidi na tebi, onda mi tako bude žao kad ljudi pogrešno tebe razumeju, ali isto također mislim da ljudi neke ličnosti ne žele uopšte da razumeju. Kao baš imam taj feeling da kao šta god da uradiš nije dovoljno dobro i kao ne možeš da se, prosto te ne vole. Ja sam to doživjela na sebi. Ja imam nekada utisak da kod mene ljudi bukvalno čekaju. Loš mom. Sigurno je. Znaš ono kada vidiš neku kao picture perfect porodicu i onda kao mora da tu ima nešto. Sigurno ovde nešto da, ne valja. I od kad sam se ja pojavila, ljudi žive u tom ubeđenju da sigurno da nešto ne ja valja. Ne valjam, da nešto što ja radim ne valja. I konstantno, baš sam imala onako talase tih nekih ne valjam faza u smislu zašto ja to sve ne valjam. Ali uvek volim da kažem, mnogo je manji broj ljudi koji to negativno misle. Komentariš? U odnosu na ogromnu ljubav koju ja dobijem, ogroman feedback, ogromnu podršku. Verujte mi, sve i da kad ustanem tog momenta, kad ustanem i otvorim oči, zaradim milion od ovog posla, to mene ne bi nahranilo kao količina pozitivnog energije. Feedbacka. Ne bi niko od nas radio ovaj posao da je mnogo veća negativna strana mm-hmm. nego pozitivna strana. Tako da je to ono što mene gure, što je meni bitno. Daleko od toga da su u raznim momentima da ljudi nisu nepravedni, da te ne povrede na ovaj ili na onaj način. I često kada pričamo tako negativnim komentarima, kažemo aha, kao, pa ja sam naučila mehanizme, mene to ne povređuje. Zapravo je samo pitanje toga kako se ti osjećaš u određenom momentu. Nekada ti prosto ti nisi okej i treba ti samo ovo lidski ovako push da kažeš to je to. Da, mislim da ljudi kada kucaju nešto na tastaturi, pogotovo ono na Twitteru ili bilo gde, nisu svesni koliko ostalje ti zato možeš da zaista gurneš nego preko ivice. Iako se svaki dan susrećemo sa, nažalost, to je sve češće, se susrećemo sa tim da se neko ubio zbog komentara, da se neko, da je sebe povredio zbog videa koji je iscureo zato što je nekom bilo smešno da to snimi. Mislim da se i dalje kao da nemamo tu svest. Mislim da ljudi nemaju tu svest. I nekako, čak i ja, kao
da se ne bavim ovim poslom, imam ja mnoge devojke i razne ličnosti na, na Instagramu koje pratim, ali nikad, vidiš, nisam imala potrebu da nekom ja solim pamet, da nekome kažem ne valjaš, ovo ti je ružno. Hiljadu puta sam, recimo, J-Lo obožavam, hiljadu puta sam je vidjela, on, stilizovana katastrofa. Misliš da mi je palo na pamet njoj ili bilo kome drugo da napišem, ova haljina ti je odvratna, danas izgledaš odvratno, to i to ti je ovako onako. Nekada moja najbliskija saradnica Miona uzme moj telefon pa vadi statistike, mm-hmm, svašta nešto i onda tako usput pročita neke poruke i ona koja je uz mene toliko dugo, koja me pogleda, ono, ja ne znam kako ti kao prolaziš kroz ovo, ali zapravo kada čovjek nauči da 70% stvari ili nekada i 90% stvari nema zapravo veze sa tobom, nego sa nečim drugim raspoloženjem. Tako je, sa nekim frustracijama ili nekim boljkama te neke osobe koje to piše, onda ti bude mnogo lakše. E sad, ja sam nešto pročitala kod tebe na storiju. Dobro. Okay. Tresem se od ovog pitanja. Tresem se. Pisalo je single and ready to mingle. E, ali nisi to dobro pročitala, vidiš, mnogi ljudi su se zeznuli. Dobro. To je, svi su stavljali taj challenge. Dobro. Ali moj challenge bio za Belu, za moju kucu. I ja sam nju, njene podatke sam sve pisala, tako da videla sam da je par ljudi odreagovalo kao I knew it, a ja isto zvona, what? I onda sam shvatila da su shvatili istu stvar kao ti. Znači, ja sam isto pogrešno shvatila. Ja? Ti si isto pogrešno shvatila, a doduše nisi pogrešno shvatila. Single and ready to mingle. Ja sam tu, ja sam, znaš zašto sam srećna što si ovdje? Zato što ti nikad ne odgovaraš na pitanje koje zapravo ljude interesuje. Znači, bukvalno ljudi vrve od momenta da znaju i ti si sad meni rekla da si ti single. Ja sad moram da nastavim, ja sad moram da pitam, pa ti reci... Bukvalno minimalno me pitaj. Sad ti reci, neću da kažem ili hoću da kažem. Znači, ajde, mene slušam. Samo zanima. Da li ste raskinuli zbog neke vrste nepoštovanja? Ne. I to je, vidiš, jako čudno kada imaš vezu koja je online. Čudno je to što ti posle ne možeš da izađeš i kažeš ljudima, služite, to što vi mislite, sad, znači ovako, imam ja jako bitan announcement, znači to što mislite nije tako, nije tako. Vrlo je to škakljivo i ja sam neko ko nikada nije objavljivao takve stvari, i recimo što je zanimljivo, ljudi su bili ono, jao, nikad te nisam vidjela tako blistaš, jao, ti si toliko zaljubljena, a istina je da sam ja bila zaljubljena i mnogo puta pre toga, samo što ljudi to nisu znali i onda su to čitali kao, ej, ova devojka je uvek raspoložena, ej, ova devojka blista, mm-hmm, ej, ova devojka mi ulepšava dan. Tako da, koliko god ti deliš neke lepe momente, meni je recimo u jednoj emisiji, mislim na IDJ-u su me pitali kao da li bi opet nekad objavila nekoga, i ja sam automatski rekao kao ne, opekla sam se. Međutim, zapravo je samo taj deo gdje ja ne znam koliko su ljudi svjesni toga da od cijelog mog života ja pokazujem od 40 do 60%. Ako sam ja mogla da imam psa i 7 dana živim sa psom, a niko nema niko ne pojma, zna. Ili mnoge neke druge stvari, zamisli šta onda sve ljudi ne znaju. I onda ono što može da te povredi na momente jeste to što ljudi žive u nekim uverenjima koje zapravo nemaju veze sa životom. Tako da mi je bilo vrlo izazovno i teško da prođem kroz to napadnuta sa svih strana, ljudima koji imaju mišljenje o nečemu o čemu zaista nemaju pojma. Ili sećam se da mi jedna devojka napisala kao, Dunja, ti sad moraš da podeliš sa nama, jeste vi zajedno ili niste, mi imamo prava da znamo, ili ti ljudi priđu na ulici i nešto prokomentariš od tog tipa, što meni se u cijeloj toj situaciji pokazalo kao nešto najlepše, da svi moji ljudi koji su mi bliski mi nisu postavili ni jedno pitanje, zato što me poznaju i zato što znaju da ja na takva pitanja ne odgovaram i zato što znaju da sam jako i zatvorena osoba, da ne delim takve stvari, da ne volim da pričam o takvim stvarima. Niko od bliskih ljudi me nije
pitao, osim o ljudi kojima sam ja samo inicijativno ispričala. Ali bih rekla samo da se tu skupilo više stvari u smislu toga da ja volim svoju zemlju i želim da živim ovde. Naravno. I da je vrlo vrlo triki da uopšte kao uspešna žena nađeš muškarca koji može da sedi u prvom redu i da ti aplaudira, tako da se je. Sa tom ne takmiči. Nema veze nikakve sa njim, nego generalno kažem. Zato što muškarac mora da bude ultra uspešan. Kada kažem uspešan, ne mislim na novac, nego da bude zadovoljan. Uspešan je onaj čovek koji se vrati sa posle, zadovoljan je. Hirurg srećan je, koji radi za određenu platu, ali zna da doprinosi, zna da je dobar u svom poslu. I boli ga uvo, da li si ti poznata, boli ga uvo koliko ti zarađuješ i ne pada mu na pamet da se sa to takmiči. I mora da ima mnogo samopouzdanja, da je prošao mnogo toga. I mislim da je tu nekako leži srž toga. Ja nikada nisam, ja sam više puta u posljednje vreme komentarisala baš to što si rekla, da je kao, što si sama? Zato što ja ne mogu da nađem odgovarajuće, ne sa kao ne mogu, ne tražim ga, kao nije ono konkurs pa ga da ga tražim, ali da nađem osobu koja stvarno može da prihvati moj život ovakav kakav jeste, ja ne mogu da ga ispratim. Kao, ja doslovno moj život ne mogu da ispratim. Ne znam da li sam danas u Monaku, da li sam sutra u Crnoj Gori, da li sam prekosutra u Beogradu. Pored ovog javnog ekspozovanja, druga stvar, malo ljudi uopšte može da podnese. Kao, svi kao možemo mi da budemo, kao, to je sve super. Tek kada dođeš u kontakt s tim, da tebe neko konstantno komentariše, da tebe konstantno neko nešto pita, da ti konstantno vrli nad glavom, tek onda vidiš kao da li ja to mogu da podnesem ili ne mogu da podnesem. Znaš šta je još triki za muškarce? To da ako si ti žena koja je uspešna i koja je poznata, taj neko treba da prihvati to i da kaže ok, sad zbog toga što biram ovakvu ženu, ja moram da se ponašam na određeni način. Tako gde god je. Da ide, moram da se ponašam tako na određeni je. Način. A zapravo u prirodi ljudskoj bi bilo obrnuto. Žena bi bila bi situacija da ja kao žena moram da pazim, ne zato što je muškarac poznat, nego zato što je muškarac muškarac. I onda mislim da je to također triki. Zato kažem, muškarac mora da bude jako siguran u sebe i to što on jeste, da bi mogao da za sve tvoje uspehe da sedi u prvom redu i da ti tapše. Tako. Ne mora uopšte da bude deo mog posla, ne mora da bude deo mog profila. To je najmanje potrebna stvar i to je nešto što meni uopšte nije važno, ali recimo šta je meni isto tu bilo triki, nije da sam ja želela da konstantno moj profil bude pun moje veze, ali ja svake dve, znači ja sam živjela na relaciji, ja sam dve nedelje tamo, dve nedelje ovde, dve nedelje tamo, zamislite kad bi si ja šta se ugasim dve nedelje, da ne pokazujem, kao nema naš, me, nestala to sam. Je, da je to sve se odvijalo ovde, ja bi vrlo to mogla da zamaskiram, prikrijem i da to ne prikazujem, s tim što ne mislim ni da je greško što sam prikazivala. Ljudi vole, zaljube se, sutra se odljube, naravno. Sutra se raziđu i ono što je meni cijela ta situacija pokazala jeste da je u određenim momentima potreban samo jedan mali vetrić da mnoge neke mini stvari koje nisu bile ok pokrene i da sve padne kao kula karata, jest. Reci mi, jel si dalje pratite na Instagramu ili si onaj fazon otpratim te, blokiram te jer ne postojiš mi više u životu? Pa vidiš, i to je triki kada se radi o nečemu što je bilo javno. Nemam ja razloga da njega ne pratim, mi smo ja sam super... isto u tom fazonu. Sa svima sam, ja sam sa svima i bivšim ostala dobro. Ali ja nisam. Ja nekako ja puno volim od uvek. Pre neki dan mi je sasvim slučajno jedan moj bivši dečko, koji je bio moja ljubav kad sam imala 16 godina, mi je poslao kao, ej, slučajno sam sređivao neke stvari i nađem ovo, i ja tipa kad sam imala 16 godina ja sam ručno pravila kutiju u obliku srca i unutra su svi papirići u obliku srca na kom je na 365 papirića bila ispisana poruka, tako da svako jutro kad on ustane može da pročita jednu poruku. Ja sam bila takva osoba kad sam bila mala, a kamoli kad sam sada. Od uvek sam puna znači, ljubavi. Znači daješ 110% šanse sebe u sve.
Tako je, ovaj, i onda kada puno volim, onda volim i da se distanciram. Ja ne verujem u prijateljstvo nakon ljubavi, jer mislim da uvek jedna strana ostane prevodim. Povređena, jedna strana više volela ili šta god, tako da ja volim da blokiram i da zatvorim vrata. Međutim, nekako mislim da je i to malo detinjasto i sad sam bila iz zona... Niti si ti meni nešto uradio, niti se ja niko tebi nije nešto... niko gubio, apsolutno. No. Bukvalno se ništa nije desilo u smislu evo nešto se desilo, nego jednostavno previše malih stvari i ja prosto sam pored toga svega shvatila koliko volim da sam ovde, koliko ne volim da sam stalno u avionu. Ja isto. I to je također bio jedan od presudnih faktora što i bukvalno mislim da Od kad se sve to desilo, ja bukvalno septembar, oktobar, novembar, decembar, 4 mjeseca se nisam smirila u smislu svuda mi se išlo, svuda sam kao izlazila. Kao da si slobodna. Ali ne u smislu da mi je neko nekad to branio, nego samo drugačiji osjećaj. Fazona že obožavam ovaj grad, obožavam energiju koju nosi ovaj grad. Želim u petak da budem tu, želim da u subotu budem tu, želim da sljedeće nedelje radimo to, želim da se družim, želim da baš mi onako to me asociralo na to koliko zapravo volim svoj život, volim to što imam. Isto, ja sam to tek shvatila kad sam počela da putujem, odnosno kad mi je život prestao da bude samo u Beogradu. Svaki put kad se vratim u Beograd, ja se osjećam kao ono dete koje je dolazilo vikendom u Beograd zato što je imalo 2 posla i kao jako sam, osjećam se, znaš, kao ja sam u Beogradu, kao ovo je moj grad. Znači, ljudi, ja vam se kunem. Tek sam počela tada da shvatam koliko ja volim Beograd i koliko se ja osjećam lepo u Beogradu. I ja sam često puta govorila da... Često puta, super. Ja sam... više puta govorila da ja ne bi mogla da budem sa strancem nikada, jer kao ne zato što si stranac, nego nekako imam osjećaj da je naš mentalitet kao na ovim prostorima potpuno drugačiji od mentaliteta. Vrlo specifičan. Mi smo specifičan narod, mi smo srčani, mi smo drugačije razmišljamo, drugačije gledamo na stvari. Meni nije teško, ja sam nešto je trebalo da se desi, ali se nije desilo i ja sam tu prvi put u svom životu dala 305% sebe. Kao rekla sam, ajde sad ću da probam da vidim kako je to kad se daš kao sav. Kao da vidim da li će to da uspe. Nebitno, i kao on je bio u inostranstvu negde i meni je bilo teško da ja sednem kola do tebe na jedan dan. To je Dunja, znači ja ne znam da li sam ja, to nije bilo ni jedan dan. Znači bukvalno veče i ujutro sam krenula nazad, iako sam bukvalno putovala 10 sati do tamo. Nije mi bilo teško, ali ne znam da li bi to stranci uopšte razumeli. Kao... kako si ja posuđen sa strancem? Kao bukvalno, ajde da se svađamo. Kako se svađamo? I wish you all the worst. Kao, čak, da skrati. Kao, ja bih krenula na engleskom i da bih počela na srpskom da ga psujem i kao izađi napolje. Tako da, potpuno razumijem momenat Beograda i želje da budeš u Srbiji. I dobro, sve što je. Reci mi samo još jedno pitanje, neću ti više smarati. Jesi se ikad vratila bivšom? Ili su bivši za ovaj bivši? Pa, imala sam epizode, ali ono tipa raskinemo, ali ljubav je još ono toliko velika da poželiš da se s nekim pomiriš, ali ovaj, ne mislim da nešto pametno iz pomirenja je proizilazilo. Tako da moj savjet za mene samo, a onda i za sve druge devojke, nema potrebe. U tvom dejtovanju kroz ceo život, najlegendarnija stvar koju si uradila, tipa iz nekog besa, iz nekog osvetničkog momenta. Jel si imala te momente? Kao, sad ćeš da vidiš ko je Dunja. Da, vidiš, nisam. Mislim da nisam. Svašta sam nešto radila zbog ljubavi. Volim da iznenađujem, volim da... Nemoš ono, bušiš gume i to. Neke stvari... Pa mislim da ne, a znaš šta je stvar samo? Nikada nisam imala situaciju, za sve ove godine, bila sam i u dugim vezama, nikada nisam imala situaciju gde mi neko bilo šta uradi da proizvede od mene takvu reakciju. Obično je to samo, u svim mojim vezama bilo samo taj osjećaj da jebi ga, ljubav nije dovoljna. I da
šta god da uradim, ne mogu da promenim osobu pored sebe, a u nekim stvarima se kosimo. Uvijek mi je bitno u bilo kom odnosu, prijateljskom, prema mojim malim kumićima, prema svim ljudima, bitno mi je da ja za sebe znam da sam se ja dala cela. Šta je posle bilo? Da li je taj neko znao, umeo da uzvrati šta god? To mi je bitno ono mnogo, mnogo, mnogo manje nego to da sam se ja dala. O tvojim vezama se generalno ne zna ništa, sve moje posljednje. Sakrivala si to, odnosno da nisi pokazivala javno. Da li si nekad bila s nekom javnom ličnošću? Ne. Nikad ne, kao ništa? Ne. A ko ti je bio kao, ko ti je celebrity crush bio kad si bila mlađa i kao ko ti je sad? Neko naš. Može. Ako možeš, naš, ako ja ne. Ja osjećam se, jednom kad sam bila možda na fakultetu, jako mi se dopao, ne znam da li ti njega znaš, jedan pevač zove se Nenad Čeranić. Ne. On je bukvalno imao nekoliko hitova, bio je pop pevač, ali recimo šta mi se desilo, ja sam se sekla na Sašu Kovačevića. Stvarno? Sekla. Jo, dobar frajer. Jo, ovako, ja 17-18 godina, mi svi iz srednje škole, nas sedam drugarica ide za 8. mart u Inđiju, jer tamo nastupa Saša Kovačević. On okay. tek tada... Žari i pali. Bukvalno, okay. bukvalno. I ja se sjećam sebe, volela bih da me neko snima. Ja sam tada radila i kao novinar na jednoj pazovačkoj radiostanici, dobro. Tako da sam imala i tu priliku da ga intervjuišem. Mislim da su mi bale otprilike išle. Kao tresem se, znojim se. On peva, ja sam ovako ispred njega, ja ovako, bukvalno ne pevam ni jednu pesmu, nego sam sezona ovako, topim se. Da bi se desila situacija ove godine, gdje letos ja sedim na jednom sastanku i igrom slučaja smo sedeli u njegovom lokalu. Aha. I nailazi Saša Kovačević i sad on se pozdravio sa devojkama sa kojima sam ja bila na sastanku i ja ustajem naravno da se pozdravim sa njim i kao ćao Dunja, on ovako, šta ćao Dunja, jao stani, tebe moja žena prati, mi te svi obožavamo, mogu molim te, kaže meni, mogu molim te selfie s tobom, mi se slikamo, tako što ja ovako gledam, a Saša Kovačević me ljubi u obraz, ja rekao, mala ti, ja isto zona Saša, ti možeš shvatiš, znači ti si bio moj crush, ja kažem, Inđija, Lovac, 8. mart, sve znaš, a on godina, se setio, sad, on se sve. Setio, kaže, da, tada sam bacao ružu u publiku, ja rekao, da, i ja sam uhvatila tu jednu ružu, tako da, on mi je bio ozbiljan crush. A sad kao, kad pogledaš sve sportiste, glumce, kao sada kad da kažeš, li je neko crusha? Hot neki. Pa imamo, neću ti reći. Dobro, ajde, mora nešto da prečuti žena. Ok, dosta nam je, dosta za sad je, dosta. Dobro je za sad, nemojte dirati. Uljuštila si me kao krompir. Sako, pusti me bar nešto da ostavi za sebe. Ok, reci mi, da li si nekad bila u boj striptease klubu? Ne, u ženskom jesam. Ovdje u Beogradu ili? Ne, u Londonu. Kako ti bila? U Londonu, u Americi, svuda sam, mislim, ja volim, sam ja inače u koji god grad da odem, ja volim da posjetim striptease klub. Ne znam zašto, kao bukvalno nisam, kao, nisam LGBT, kao, nego imam, ne znam, zabavno mi je taj moment. I pa, čula sam znaš da su boji jako dobri. Ja sam od uvek, kako si... Da sam čula da su kao boji striptease klubu jako dobri. Stvarno, nikad nisam imala želju da to vidim. Ja više volim da vidim onako lepu ženu zgodnu koja te zavodi, baš mi je to strava u smislu doživljaja i prvi put sam bila bukvalno skoro pre 10-15 godina. Top. Reci mi, trač najsmešniji koji si čula o sebi. A ja imam posle, još, kao ja imam jedan trač. This is gonna be the end of me. Ali ajde ti prvo, koji si najsmešniji trač koji si čula? Najsmešniji trač, jo, bilo ih je baš mnogo, ali ne sjećam se da je bio neki tako puno smešan, ali mi je... Kao tebi šta je bilo, ono su zona kao, o bože moj. Pa, znaš šta, ne sjećam se zato što to, bukvalno se trudim da ne pamtim to, ali bukvalno se sjećam da je moja prva naslovna stranica bila naslovna stranica Kurira pre x godina, gdje sam ja izašla kao nova devojka Ivana Ivanovića, čoveka koga nikad u životu nisam srela, upoznala, videla sa autobuske stanice, nikad u životu. Ja sam izašla kao nova devojka Ivana Ivanovića, gdje mi je tad bio to šok. Zamislite mene koja živim u Pazovi, razmišljam šta će mi tata reći. Bukvalno
hladan znoj me je oblio, a posle i do dana današnjeg ja i Ivan se uvek zezamo na tu foru, pa se jednom desilo da je bio neki event na koji je došao Ivan i njegova ćerka, pa je on u šali bio iz fazona, evo tatina druga devojka. Tako da se on uvek šalio sa tim, ali recimo šta mi je fenomenalno jeste što iako ni on ni ja nismo bili krivi za to, ja sam posle saznala kako je jesi? To. Da, bukvalno su neki ljudi to namenski poslali novinama da bi oni postigli nešto da. Što je njima trebalo. Ali mi je bilo fenomenalno da je on je tada bio ono zvezdetina i baš ono još je bio na nacionalnoj televiziji. Aha. Da mi on se javio i bio iz fazona, izvinjavam ti se ukoliko je ovo povredilo tebe, tvoju porodicu, tvog momka, zaista ono. I to je jako lepo. Generalno čovjek nije imao potrebu da mi se javi nikad u životu, niti da mi se pravda jer nije da je on Bravo. Bio kriv za nešto. Bravo, okej. Okay. Kako komentarišeš kad ja ti kažu... Ja ću uzeti vodu da se polio. Kako komentarišeš kad ti kažu da ti neki stariji čovjek kupuje kola i stanove i da imaš ja, to sponzora. Da, to je isto bila priča neka meni to na početku da, sam, da tipa... lupam, da sam ja sa nekim ko meni finansira sve i generalno mislim da, sjećam se da sam jednom gledala Milu Litvinjenko koja je isto pričala o tome kako su svi od uvijek mislili da je njeno prezime od nekog njenog ultra bogatog muža koji joj je sve to obezbedio i ona je došla i rekla dobar dan, otvorite mi firmu. Nekako konstantno je ženski uspjeh praćen tim nekim pričama kako je tebi sve neko da. Obezbedio. I čak i mentalitet je takav da recimo, sećam se moje babe kada sam ja, baba Mire, kada sam ja odavno htjela da Fiću koju sam tada vozila zamenim nekim džipom gde meni baba... Ja se sjećam toga. Ja se sjećam, mi idemo kroz tunel na Terazijama, ona govori ne Dunja, nikako, nećeš imati prijatelje, niko ne voli kada prijatelji puno odskoče, a nije da trebao da kupim Lamborghini, da me ne razumeš pogrešno. Ali konstantno je to nešto kao nemoj da puno štrčiš, budi prizemna, što se ja apsolutno slažem, ali nekako sam ja s godinama shvatila da ti toliko nekako kriješ, što bi rekao Milan Maglov, ljudi, pa nije ovdje niko ništa ukrao. Ti toliko tako kriješ da si uspešan, da... da selo ne bi reklo. Da neko nešto ne bi pomislio. Ljudi, ja radim dva posla... vrlo posvećeno, već evo sad će biti 12 godina kako se bavim influencom i uskoro tačno 3 godine kako radim svoj brand. Ja ne radim ništa osim što radim. Bukvalno, cijel moj život posljednjih 12 godina je posvećen samo tome. Ja uzmem da čitam knjigu i mislim i odlete i kažem sačekajte ljudi, hoću da snimamo taj reel, hoću da uradimo ovo za klijenta, ej, ajde da uradimo ovo. I nekako ceo moj fokus svih 12 godina je najpre bio na mom na poslovnom planu. I da li ja treba stvarno da se stidim rezultata, da li treba da se stidim toga što sam uspjela u tome, da li ja se sjećam i ranije, ja kada sam kupila svoj sadašnji auto, ja sam bila ono, ljudi, ne snimajte me pored, ne. Da neko zato što, ne bi rekao, da. Da neko nešto ne bi pomislio, što ima čovjek da pomisli, ja zaradila, ja kupila, mislim, znaš. Mm. Ali trebalo mi je vremena i trebalo mi je zrelosti da mogu da osvestim te stvari i da kažem, zašto se ja ovoga stidim? Ja sam kogod, kao ako nekog upoznajem i kao kad me pitaju čime se baviš, ja kažem... Joj, sad to kad mi neko kaže ja čime se baviš, pa moram da kažem čime se bavim i onda kao ja pa influencer, ja pa... Znaš, odmah već je ono kad mi kaže moram kreneš da opravdavaš. Influencer. U startu, ja u startu krećem, da, ali nije to, bukvalno katastrofa. I onda mi kažu, a joj, jel ti znaš kao ono I'm fashion baby, ja kao, da, ko nju finansira? Ja ovako gledam, kao ljudi. A možemo da a ja odavno, znači, ni čao ljudima, ni ako nju finansira. Ali znaš šta je najsmešnije? Mislim, najsmešnije ili najtužnije? To što čak i neki ljudi koji su ne u mom neposrednom krugu prijatelja, već recimo neko ko je jako blizak sa mojim krugom prijatelja, s obzirom na to da mi sad, ja sa prijateljima ne pričam kao, jao ljudi, ja sam jako uspešna, jao ljudi. A nema potrebe evo, da to pričaš. Znaš, uopšte se...
kažem, hiljadu puta se svakakve neke stvari dese da moja kuma, moji najbliži prijatelji ni nemaju pojma, ne ti ja to sad spominjam, ej, danas je bilo to, ej, danas smo prodali to, ej, danas je zaključen najveći deal u mojoj karijeri ili šta god da je bilo. Nekako nemam potrebu da to stalno potenciram. I onda recimo kad je bila prošle godine proslava 10 godina I'm Fashion Babe-a, jednu moju blisku prijateljicu je njena drugarica pitala iz fazona, ne, njena mama bila iz fazona kao, a kao odakle Dunji? Kao, ne u smislu da ona misli da mene neko finansira, nego kao... Nego samo kao odakle. Fazonu, kako, odakle? Pritom nije to nikada ništa... ne znam, raskalažu do koje mere, ali ljudi tako pročitaju po nešto u novinama, pa čuju od komšinice, ovo je da oni sklope tako priču kako su to sada, glavi. Znaš, neke, kako je nemoguće ostvariti to u Srbiji, to je ono što ja, recimo, što mi najžalije što ljudi misle da ovdje ne možeš da ostvariš veliki uspjeh. I ja ne kažem da je lako i ne kažem da nije potrebno da se mnogo faktora spoji, mnogo truda, rada, toga da ti je trenutno zvezda okrenuta kako treba, moment da je dobar tajming, da se ti pojaviš u pravo vrijeme, da budeš na pravom mjestu, da se skontaš sa određenim klijentima, da oni razumiju kako ti razmišljaš. Jer ja ne kažem ni da je lako sarađivati sa mnom, u smislu ja... sam nekada u životu radila s klijentima jednom i nikad više zato što im izađem na nos od toga šta ja sve želim od toga, oni samo žele jedan reel, ali ja neću da radim samo jedan reel, isto. Ja želim da to bude van serijski, tako da ili me ljudi shvate kao i to ono kad bi opet išla sad u intervju da pitaš ljude offline i da kažeš kakva je Dunja za saradnju, ili će ti ljudi reći da sam super profesionalna, ili će ti ljudi reći da sam pakao zato što jednostavno oni ljudi koji mnogo rade i koji razumeju moju viziju i to što ja želim da postignem, uvek će they root for me i uvek će ti reći sve najbolje, a oni ljudi koji vole da hvataju tako. Krivine i koji su iz zona aj da se ovaj projekat završi pa idemo na sljedeći, oni će ti reći da sam pain in the ass, što stvarno jesam da bi rezultati da bi to bio najbolji. Takvi, tako. A reci mi posljednja stvar koju si kupila sa kartice. Kao što je posljednja izvodka, bi sad pogledala što si posljednje platila. Da, ne znam, za sutrašnje snimanje smo nešto, neku postavku kupovali. I zapravo, ja nisam neki shoppingholičar. Šta ti najskuplja stvar što imaš u ormaru? Najskuplja? Verovatno neka torba. Ne znam, možda, ne, iskreno ti kažem, ne znam, možda neka torba. Ali nije ni to sad da je to toliko nešto novca. Ja sam uvijek bila neki tip koji spaja ono brendove koji su fashion, fast fashion i dizajnerski, tako da nisam opsednuta time i obično uz fashion blogerku ide to da ona puno kupuje, da prati svaki trend. Ja kad mi se neki trend svidi, kad mi se svide baletanke, ja sam iz fazona želim ove baletanke sutra da imam, ali nisam uopšte ono neko ko je zavisan od toga i mislim da sam sve i više postala fan kako je nekako shopping vezan za moj posao. Kada ti nešto što ti je do juče predstavljalo zadovoljstvo da u srednjoj školi ideš sa drugaricama i kao kupuješ, jao, idemo u tržni centar kraj života. Mrazim. Sada mi je shopping nešto što ne baš mi opterećuje. Baš mi opterećuje. I mene isto. A reci mi, da li si nekad radila namerno neke stvari na Instagramu samo da bi izazvala pažnju? Nikada. Znači, sve što si uradila, to je bilo ono što si ti. Da. S tim što, znaš, recimo, ja uvijek to volim da spomenem da nekada ranije su neke stvari bile, pod znacima navoda, ok, meni, za mene. Da vozila sam bez pojasa, evo recimo. Dobro. To je meni bilo kao, pa dobro, kao svi to radimo, nije bio takav trend. Sad nikad ne bih, ja prva kad uđem u kola ne snimam se uopšte, stavim pojas. Jer sam u međuvremenu sazrela i gledam to drugačije. Potpuno drugačije. Tako da postoje neke stvari za koje iz ove perspektive sada mislim da su bile dosta glupe. Jer, znaš šta, nisi ti tu da vaspitavaš nečiju decu, ali apsolutno. Je također činjenica da mnogi ljudi se ugledaju na tebe i danas se deca više ugledaju na influencere i ljude sa interneta nego što ja kojoj je pre bio idol Nataša Bekvalac kad se pojavila kao novosadska Barbika. Ja sam bila i sonova najlepša žena na planeti Zemlji.
Ovaj, i prosto mi smo neko na koga se deca ugledaju i ukoliko će nečiji život sutra spasiti što će staviti pojas jer ga i ja nosim, meni je to sjajna stvar, ali to ne znači da se tebi greške ne potkradaju i danas. U trenutku misliš da je nešto smešno, sutra ti to isto deluje glupo. Samo što je razlika između toga kada ja i ti pričamo da sad se ne snimamo, toga što ćeš ti zaboraviti što sam ja rekla i ja ću biti sozona. Uff, bilo je glupo. Ono što sam jučer rekla, danas sam promenila mišljenje, a nekako na internetu nemaš prava na to da kažeš, e ljudi, ovo je bilo glupo, jer nekako nije da ti se tako lako prašta kao kada pričamo ja i tako ti. Je. Što je naravno i logično. Tako je. Reci mi, da li si nekad dobila neku nepristojnu ponudu? Mislim da ne. Mislim da ne, zato što sam ja neko ko pogotovo u poslovnom svetu i kada sam u krugu ljudi koji nisu moji najbliži prijatelji, ja vrlo imam stav. Od uvek sam bila osoba koja ne voli da se previše druži sa previše ljudi, ne volim small talk. I onda mislim da, znaš da mene nekada pitaju kao da li eto dobijem nešto nepristojno u inbox. Nikada u životu. Nije isto, nikada u životu. Nikada u životu, zato što ja mislim da ja kod ne odaješ ljudi ne, bukvalno ne pomise da to urade zato što ne odajem mislim da bi ljudi bili iz fazona ona neće dobro reagovati na to i malo pre sam bila u teretani i baš se posmatram u teretani nekada bukvalno leto smo nešto komentarisali kako ja kroz teretanu idem kao da ću nekog da prebijem u smislu mnogo strožije hodam nego inače, samo iz razloga, ali to je bilo i pre ovog posla tako, što ja ne želim dala, da. Da sa nekim se sad raspričavam u teretani, jer bukvalno 20 minuta da odradim svoj trening i ne želim da bi ga iko prekine. Ne želim drugarstvo u teretani zato što imam toliko svojih samo prijatelja. Pusti, samo ne želim small talk, ne želim da me neko startuje u teretani, bukvalno. I onda ja, da bih to predupredila, imam taj stav koji je toliko grublji nego što sam ja zapravo, jer sam ja u prirodi nežna, ali mislim da i tako ljudima izgledam s polja generalno u poslu i zato mislim, nikom nije palo na pamet za bilo kakvu nepristojnu ponudu. A da li te startuju DM? Kao, jel imaš da ti se udvaraju ljudi? Kad izađeš u klub, jel ti neko priđe? Ne. Brate, ni meni, znaš li, meni ljudi ne veruju da se to dešava. Kao, ja ne pamti kad je neko meni, ono, kao da mi pošalje neko piće. Ja ne znam, ono, tipa paralija 2015, bukvalno. Da. Nema. Ja se ne sjećam. Ili je taj tip ljudi izumro. Ali nije, ja vidim vremenu. Ja vidim da druge devojke gori im Instagram. Gori im, bukvalno dolaze ljudi i šalju im pića, brat, prisutna sam, brate, vidim, znaš kao, a ja kao... Ali možda je to i do tvog stava. Opet sam gledala jednu devojku u teretani, koja bukvalno, ona zrači tako i vrlo je seksi i ona zrači tako da, veruj mi da njih trojica danas iz teretane su bili su ona, da li da joj priđem sad ili sutra, zato što zrači nekom tom energijom. A ja nešto ni ne volim. Meni je to cijela muka kao da mi neko priđe, joj, da se mi sad upoznajemo. Ja sam iz sezona, molim te ne. Nemoj. A jesi se ti nekad prvo javila kao ovako, znači nemaš nikakav čet sa likom. Znači ništa ne postoji. Da si prvo poslala poruku. Nikad. Ja sam jako stidljiva. Znači, meni se to desilo sada. Prvi put sam se u životu, znači, javila liku. Mislila sam da ću da umrem. Nisam ni ja iz tog fazona, to mi se prvi put desilo. Sam se ja prva muškoj osobi javila iz bilo kog, kao, smisla. Zbog adekvatne pomoći. Zbog adekvatne pomoći, tako je. Ali to me interesuje, da li se ti javljaš nekom. Znači, kao, kako uopšte tebe neko može da... Kao, bukvalno nikako. Baš smo Milan Maglov i ja pričali o tome koliko generalno kada, gde se ja krećem? Nigde. Razumeš? Generalno kako bi neko uopšte mogo ti priđe da te vidi? Da, gde? Ja idem na posao, s posla izađem na ručak koji je u jednom od dva restorana u kojima ručam, vratim se kući, eventualno svratim negde po hranu i to je to. Ukoliko idem negde, to je obično na evente, gde sam opet tu glam. Da bi ti bilo ko ono pokušao da ti... Da, i obično su to sve isti ljudi koji se već znaju tu iz posla. Tako da nije da me to brine, zato što ja jako verujem u sudbinu i sezona sam kada
bude trebalo nešto da se desi, bukvalno ću biti u maksiju i neko će me pustiti na kasi ispred mene i biti su ona izvoli lutko. Da. Jao, ljudi iz maksija, puštajte je, puštajte je. Znaš što je isto muka, slabo, idem u maksi. Nema me čovjek šta vidjeti, mene samo na Instagramu ljudi mogu da vide. Dobro, reci mi stvar zbog koje bi pobegla sa prvog dejta. Šta to neko treba da uradi da bi ti bila ispod ona, druže, idem samo do WC-a. Uf, energija je sve i nekako... nije, nekada čak nije bitno ni šta osoba priča kada emituje neku energiju koja ti se ne dopada i uvijek sam iz fazona... Kad te neko napinje. Da, bukvalno, i kao ti se sad tu nešto trudiš i on se trudi, ono, niđe veze. Kao ono, samo da nastavimo konverzaciju, a loša je, kao nemoj da je nastavimo. Bukvalno. Ok, dobro, i slično razmišljamo. To reci mi omiljeno pesmu u kafani. Koju poručuješ? Vidjeli smo da voliš da uzmeš mikrofon. Jao, bukvalno, voliš. Bukvalno, haos, obožavam od uvek. Postoji jedna pesma za koju verujem da da mnogi ljudi nisu čuli. Ja je također nisam znala, ali postoje jedni divni ljudi od kojih sam je ja naučila u Skadarliji. I kod kojih rado svraćam, sad već nisam nekoliko godina. I kada tu pesmu sviraju, svi muzičari sednu, jer je njima teško da je pevaju. Pesma se zove Majka nikad ne umire. Majka nikad ne umire, već zalazi kao sunce. I to ja sad kad kažem, bukvalno sam se sva naježila, nikad nisi doživjela to da si u kafani, da svi muzičari sede za stolom sa tobom i da oni sviraju i plaču. Znači, od kad sam čula tu pesmu, samo sam jednom mami snimila, čak ne ni na video, nego na voice, i bila sam iz fazona, mislim na tebe. Prelepo, moraš me voditi, moramo imati taj izlazak. Kao pretposlednje pitanje, možda jeste malo duže, možda jeste isto malo kontraverznije. A, dobro, aj sad pregurali smo najgore, ovo sve ostalo može biti lagano. Pregurali smo najgore. Trenutno sam pomfrit. Ovako, svet influencera, kao ljudi, kao spoj na našoj teritoriji, znači ne pričamo o svetu, je vrlo onako škakljiv i pipav. Generalno, od prijateljstva do odnosa između ljudi, do toga da neko voli ili ne voli tebe to što šta radiš i onda će te sutra nazvati kao ej, izvini, možeš da okačiš samo na jedan story, što je tebi to 5 minuta poslat? Razmišljam da li da te pitam. Znači, bukvalno sedim, sad razmišljam. Ja mogu da te pitam, a ti reci seci. Ajde. Možeš tako? Ajde. Ok. Mislim, nije potpuni početak, ali da se vratimo sad godinama unazad. Imala si je prijateljstvo sa Enom, koje je stalo. Mene od svih stvari, svi se mi posveđamo, svi mi imamo, raskinemo vezu i tako dalje, ali ono što mene nervira kad je nešto javno, i zašto ja retko kačim i moje prijatelje koji su van ovog posla, ja i sa Vladom sam okačila ono jedan story juče, ne znam da li ono 10 mjeseci u nas, da li smo se okačili, i onda ljudi krenu kao joj su se posveđali i tako dalje, da daješ prosto ljudima prostor da kažu svoje mišljenje i da oni zaključuju nešto na osnovu toga. Moja ni jedna veza nije bila javna, baš zato što nisam osjećala da je to. Da sam znala da ću se udam za tog čoveka i da sam bila iz fazona. Ma ne možeš ni tad da znaš. Ne možeš ni tad, naravno. Ali kao nisam osjećala momena da treba da ga objavim. Da li možeš da nam kažeš stvarno koji je razlog toga što se ti i Ana više ne družite tako intenzivno, da kao stanemo na moment na gađanjima ljudi oko toga? Da, vidiš, to baš dugo traje. To je baš ono što sam i pričala malo pre, i kada je neka veza javna, kada je prijateljstvo javno, to što ljudi bez spekulišu. Da znaju 80% priče, znači bukvalno ti možda znaš 10% ili da predviđaš 10%, ali suštinu nikada ne znaš. I onda na osnovu toga ljudi donose zaključke, a ja sam neko ko se od 20 i neke godine ne pravda nikome, ni mami ni tati. I zamisli ti sad kad bi ja trebalo za svaku neku
ono situaciju tog tipa da izađem i da objašnjavam ljudima. E, ljudi, da, jeste. To bi bio cirkus. I jeste. Moj savez za sve jeste da samo nemaju reakciju zato što to na kraju dana nije ni važno. Mene nekako razlog zbog koga mi je bilo dosta teško na momente tog razilaska sa Enom je bio taj što nekako su ljudi upirali prstom na mene, kao sigurno si ti kriva. A ja nikad od kriva. Ne želim previše da zalazim u tu temu, ali hajde, kad smo već danas svašta rekli, možda bi i bio red da kažemo nešto o tome. Ne, samo bih voljela da se stane na kraj spekulacije. Znaš, ono kao uvek ima neko nešto da doda, ja da napravi priču. Kad sam čula šta su ljudi sve izmišljali, bila sam iz fazona, bukvalno ljudi možete film da napravite. Zapravo ću ti dati samo jedan primjer, okay, i time objasniti sve. Ako si ti moj prijatelj, a Vlada koji je tvoj prijatelj ide i konstantno mene blati i ti ne uradiš ništa po tom pitanju, kako tako mi možemo da budemo prijatelji? Dakle, ti kada budeš sedela sa mnom, sa mojom kumom, sa svim mojim prijateljima, kao što je recimo bilo kad smo išli na Yacht Day u Crnu Goru, zamislim, mi sad tu svi sedimo, a kuma tebe blati. Ili u mom prisustvu i dok sam ja živa, nikada se takve stvari ne dešavaju. I ja smatram da je to krucijalna stvar kada se radi o prijateljstvu. Dakle, svi moji prijatelji su moji prijatelji, tebi može neko da se sviđa više ili da se sviđa manje, ali nikada nemaš pravo da ga blatiš. I meni je mnogo žao zbog toga što nekako em smo nas dve bile na udaru dosta dugo i danas smo i danas se stalno, ja nekad kad sam Q&A stalno svi pitaju u vezi sa tim i nekako ono što mi je žao jeste što se pretpostavlja da kada ćutiš da si kriv i niko ne kaže ej, ona ćuti, možda je u pravu, možda ima neki svoj razlog, ali ono što je mene tu dodatno pogađalo jeste, znaš, neko konstantno priča nešto loše o meni, pravi YouTube video o meni gde se ja blatim, samo mi se ime ne spominje, ali svako ko može da zbroji 2 i 2 može da protumači da, može da protumači da sam to ja, ali ako te vide pravi Vlada, onda valjda ću ti, ja doći ali reći. Slušaj, ali ako si ti Vladin prijatelja, pričaš o meni, onda može neko deseti da gleda to i da kaže pa jebote, Vlada sigurno zna, druži se sa Anastasijom, to su informacije, prva ruka. Yes. To je meni bilo strašno, zato što ja kao nečiji prijatelj, ali sam, znaš šta mi je pokazalo to iskustvo? Pokazalo mi je to da ne gledamo svi na prijateljstva isto. Ja bih odsekla ruku za svog prijatelja, ja bih se potukla sa nekim zbog svoje prijateljice. To znam. Znaš me dovoljno da znaš da sam takva. I njen odgovor u tom momentu je bio kao, pa eto, ja im ne mogu ništa. Moja odluka je bila da prestanemo da se družimo. Mm-hmm. Ja sam bila iz fazona, ok, ja samo ne želim da budem deo tvog društva, tvog života, zato što smatram da... I ona je imala isto mišljenje kao ja, da to nije u redu, da potpuno nema potrebe za tim stvarima, ali jednostavno na kraju dana nije ništa uradila po tom pitanju. Za mene bi moj neuspeh kao tvog prijatelja bilo to da cijelo moje društvo javno blati tebe. To je moj fail kao prijatelja. Svim što ja ne mislim da je ona loša. Mislim samo da se em tako namestila situacija, em da kažem, ne doživljavamo svi prijateljstva i odnose toliko duboko i toliko značajno kao drugi ljudi. Ova godina je bila dosta duga u smislu dešavanja, svašta se desilo. Meni ova godina je bila turbulentna, možda jedna od najboljih godina, ali dosta teška. U smislu, ono, borila sam se i sa sama sobom i sa ljudima i sa... Baš mi je bila teška godina, ali je uspješna bila. Kako se nosiš sa... Kao sa usponjenjem se svi lako nosimo. Kao, wow, uspjela sam nešto, dobro mi je, u tom trenutku si najsrećniji, nema ti ravno. Kako se nosiš sa tugom i sa kao nekim neuspehom u tom trenutku?
kako prevaziđeš to? Mislim, svi moramo nekako da ga prevaziđemo. Ti si javna ličnost, ti ono, ne možeš ni da budeš, ti kad odeš negde na večeru, vidiš da te neko vidi da sediš sama, krenut će trač. Koja što sedi sama, neraspoložena je. Znaš kao, kako to radiš? A jako je bitan deo života. Da, zapravo ono što sam ja naučila najviše recimo sa gubitkom mog psa jeste koliko je bitno da određene stvari odtuguješ, otplačeš, da otpustiš, jer se na taj način svi mi čistimo. Ono što je možda najveći izazov ovog posla, iako ljudi misle da su drugi izazovi koji su nekako vidljivi, mnogo veći, za mene najveći izazov to da ti možeš da pustiš emocije i da se baš to desi, da ih otpustiš. Zato što nije da ja sad mogu da uzmem 2 nedelje za sebe i kao, ok, sad ću ih uzeti u januaru zato što ja to zovem svoj januarski raspust, ali u tom momentu kada ti se to desi, ja znam da u januaru ne radim pa ne zakazujem kampanje, ali ja treba sutra bude nasmejana, preko sutra da snimam video i prosto nemam vremena za to. Pored toga, ono što sam shvatila što mi je za mozak jako intenzivno, jeste taj moment gde se ti osjećaš loše. Osjećam se loše, nije mi dan, desilo mi se to i to. I ti moraš u tom momentu da pustiš sebe, da to proživiš. Ali šta ako u istom tom momentu ti imaš ups koji su nerealno veliki? Ja sam pre 4-5 nedelja bukvalno ono na Voice-u pustila Sari poruku, poslala joj Voice i rekla: Saki, ja ne znam zašto, ali prosto ova godina ogromni ups and downs, ali amplituda ogromna i konstantno ne mogu da se prepustim ni jednom osjećanju. Zašto? Ja se osjećam loše. U trenutku sve lađe su mi potonule, sve mi je upitno, ništa mi se ne sviđa, ljudi koji nemaju osjećaje saleću me s nekim pitanjima koje ne treba da me pitaju, svašta nešto se tu dešava danas, a sutra mi izlazi kaver u Graciji. Da, kao šta, nemaš sad vremena. Ti bukvalno kao i kao staneš kao, ja izlazim i kaver u Graciji, čekaj da ovo proslavim, ovo je tako dobar moment. Pa ću se vratiti na to što mi je loše. Evo, za 5 minuta ću da se vratim na svoje osjećanje. I to je mnogo nezgodno. Za mene je to najveći izazov ovog posla. I s jedne strane, dobro je ishendlovati da možeš da budeš prisutan u momentu, jer bi bilo i loše da ja ne mogu da uživam u tim svim uspesima. I to sam baš pre neki dan pričala sa svojim koleginicama koliko je bitno da tog momenta kada uđemo u kancelariju sve brige ostavimo napolju. E pa tako je isto i u influensu. Ja treba svoje brige sve da ostavim negdje, da ne bi prenosila spolja, energiju. Jer ljudima je dovoljno i njihove muke. Ne žele ljudi da vide kako je meni teško. Mislim, prosto nisu zato na Instagramu. Jer Instagram s jedne strane se vodi kao nešto što zahteva perfekciju i svi kao, to je Instagram, savršen život i tako dalje. Sa druge strane, ljudi i žele da vide nešto bolje nego ono što im je u da ih inspirišeš. Tako je. Tako da je za mene to nešto što bukvalno se na momente poigrava sa mojim mozgom, jer ne možeš da odtuguješ, ne možeš da otpatiš, ne možeš da prođeš neke stvari porodične, da li je to veza, da li je to neko ti je zabio nož u leđa, neko se poneo, meni se desi da se šminkam, imam snimanje i baš tada mi konačno dođe inspiracija da zaplačem i ja sad moram da iskalkulišem. Da li ako možeš zaplačem, da zaplačeš? I isplačem se, kako ću izgledati za to snimanje, da li ću sad iz početka morati radim ceo make-up. Mislim, zvuči banalno, ali zapravo toliko mi fali taj moment da, znaš, ono, odeš na, da radim neki regularan posao, odem na posao i samo kažem, ljudi, danas mi nije dan, ne pitajte me ništa. Daleko od toga da ja nemam slobodu da imam taj jedan dan. Juče mi je baš bio neki dan kad sam bila jako nervozna i baš nisam, postovala sam bukvalno 2 storije ujutru i to je to. I to je meni super da mogu vikendom nekad da se iskulerim, nekad vikendom ništa ni ne postujem. Ali je teško tugovati, teško je procesuirati sve emocije, jer
ono što stalno govorim, ljudi, to što vidite na Instagramu je samo od 20 do 40% nečijeg dana, nečijeg života i onoga što neko želi da vam plasira. Pored toga se dešava tona stvari koju ne vidite i za mene će biti najveći uspeh kada se budem influencom bavila tu i tamo, da nisam kao da mi to nije main, jer i dalje je to moj osnovni kanal preko koga radim oba posla. Mm-hmm. Kad mi Instagram ne bude main i kad se verovatno posvetim porodici i takvim nekim stvarima svom životu, gde ću moći da kažem, aj za 4 dana ću to. Da, ja imam tu slobodu i mnogo sam srećna zbog toga, zato što je meni sad ovo postalo... Sad sve što radim odlazim u minus vezano za ovaj posao, zato što ovo mi ne donosi novac, kako ti kažem, ono, od monetizacije na YouTube-u. Ja nikad, znaš, nikad nisam podigla one pare od monetizacije. To tako stoji godinama, znači nikad. I sve što radim samo ovo trenutno na Instagramu, što vidiš, to su kampanje koje sam ja želela da odradim zbog sebe, zato što su mi bile fun. Više sam kampanji odbila nego što sam kao radila, jer prosto ne moraš. I onda mi je to postalo toliko kao jo, ne mogu danas ništa da postavim. Kao, da. Ne izbacim sliku doslovno 2 nedelje. I kao, okej sam. Meni mnogo samo mi napeto bolje. To što ja radim istovremeno 2 posla i onda ako ne snimim video danas, a zakazani su neko ko snima, zakazano je tipa 3 ljudi koje tog dana radi sa mnom, ja zaista nemam tu slobodu da kažem, ljudi, ne mogu. Ajde, vidimo se u petak, stvarno ne mogu, kada su svi ljudi odvojili vreme za to, i to je ono što je jako tricky. Da, ja uvijek kažem, kada bih se bavila samo influencom, moj život bi stvarno izgledao potpuno drugačije. Hvala ti, Dunja, na ovom lepom razgovoru. Ja se nadam da ti nije bilo previše loše. zapravo je ovo jedan razgovor u kome sam se zasigurno najviše otvorila. Hvala ti. Moram da kažem da mi nije to prijatno. U smislu, uvijek pomislim da li je trebalo da kažem jednu manje. Generalno sam taj tip koji se stalno preispituje i čak i kada pričam sa ljudima svojim i onda dođem kući kao, da li sam to previše rekla, da li je, znaš, ovaj posao ti meni ostavi juče, taj bug. Meni to juče, bila sam sa ljudima koje ne znam toliko dobro i pričali smo o nečemu i ja sam izgovorila nešto što inače kao nikad ne bi izgovorila. I znaš ti, najmrzim taj osjećaj kad se probudim ujutru i kad razmišljam, Bože, zašto sam ja to rekla? Kao, koji me đavo natrao da ja to kažem? Kao sam ovo mogla da mi prođe lagano, da uopšte ne izgovorim tu glupost. Ali kao, ajde kao, okej, mi smo svi ljudi, kao. Tako je. I život ide dalje. Tako je. Život ide dalje. Tako da hvala ti na ovom razgovoru. Jako hvala mi je bilo prijatno. Meni jako neprijatno. Jako mi neprijatno. I tebe je neprijatno gledati. Okej, tako ćemo završiti ovaj Sisterhood. Hvala vam što ste gledali. Like, share, subscribe i vidimo se na sljedećem Sisterhoodu.